U školi Mladost imamo projekat fiskulturne sale, dakle imamo samo temelje stare koje ćemo porušiti, izgradnje nove fiskulturne sale i spoljašnje uređenje potpuno, dakle tu planiramo da radimo igralište posebno. Imali smo prezentaciju projekta na kojoj su prisustvovali predstavnici škole Mladost, dali su svoje sugestije, tako da smo i taj kompletno završen projekat poslali kancelariji i očekujemo odgovor.